Što smo i obećali. I danas vam prenosimo utiske vaših omiljenih estradnih ličnosti. A sa kime smo to razgovarali i sumirali prošlu godinu, saznaćete u današnjoj emisiji. Po čemu će pamtiti prethodnu godinu i kakvi su im planovi za 2024. Otkrili su nam Vera Matović, Ksander i Aleksandra Tadić, Cipka. Ludo, zaljubio sam kao da sam sve po srpsku čudo. Ni da stane, ni da svane, ti si cele noći da me gledaš na penade. Istakla bih da je bila jako uspešna 2023. godina. Javila sam jednu pesmu, Ludo, Ludo. Mogu reći da je lepo prošla i generalno godina jako uspešna što se mene tiče. Da, jednu je objavila, više već priprema. Ne, sjajna godina, zaista dosta nastupa, dosta mesta, gradova, država smo obišli i tako dalje. Tako da ono što je najbitnije, ja kažem iz godine u godinu kako radim ovaj posao, nekako sve to ide jednom jako lepom uzlaznom putanjom, što je nama jako bitno i nekako se taj valjda trud i rad i zalaganje isplati na kraju i eto, samim tim i ta godina bila sjajna, nadam se će ova nova biti još bolja. Komšije su na šule celo večera, tata, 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 mami, kao tsunami sada su po telu, ljubi me, sludi me u tami. Pevača ne treba ni pitati kako je proveo taj svoj godišnji radni vek, tako reći. Uvek se radilo, išlo se na odmore kada sam ja u pitanju. Više sam se posvećivala tom nekom odmoru na more, u Grčku, na Zlatibor, u Vrnjačku banju. Tako da više volim ovoga puta da idem da letujem, nego, a zimu ne volim, zimu nikako, i zato ću da budem što više kući ili opet negdje da posjetim te lepe destinacije, naravno kada su Srbije u pitanju, ali u suštini mogu da kažem da sam prezadovoljna. Dosta se radilo, zaista, svi mi kažemo dosta se radilo, a što jeste, jeste. Vera Matović je poznata po radu, po pozivima koji me zovu, i tako da sam u suštini zadovoljna. Kada je u pitanju, samo je najvažnije da bude zdravlje, pa ostalo sve manje više. Miki Milane, baš mi ne daš mira, ma nije moje srce od papira, pa da ti ga dam kao vizit kartu, ne veram si opadaš u startu. Pa imamo planove, ja sam skoro baš pričao s jednom koleginicom, mogu i da kažem, sa Majom Marijanom sam nešto pre neki dan sedao, ja sam isto tako nešto rekao, imam planove, ona kaže, nemoj planove, to se izjalovi, imaj cilj. Tako da, ajde da kažemo, planove ili cilj, naravno, nove pesme, dosta dobre muzike i negde, nadam se možda i nekom novom, možda želja mi je to da snimim neki album, da objavim nekako mi pevači. Živimo i radimo za to da dođe trenutak da izbacimo svoje albume, da radimo neke velike koncerte i tako dalje. Tako da ono što je sigurno, eto, promovišem što se mene tiče novu pesmu Ratata i uz to pripremam još dosta novih pesama, kolaboracija, dosta saradnji sa kako domaćim, tako i stranim autorima, možda čak i nekim pevačima, pa ćemo da vidimo. Daću sve od sebe, radit ću na novim pesmama, kaverima, to su neki planovi, sad vidjet ćemo o tom potom. Uglavnom ću dati sve od sebe za svoj posao kao i do sada. Ludo, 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 zaljubio sam kao da sam sve po srpsku čudo. Ni da stane, ni da svane, ti ti cele noći da me gledaš na penane. Trebam i hoću, ne da trebam, ne moram, da nađem, pronađem neku dobru pesmu, ako ima neko od kompozitora ili tekstopisaca, neka se jave, bilo vama, bilo meni, bilo na koji bilo način. Ja uvijek volim da obradujem prvo sebe sa novim pesmama, a naravno i publiku
koja jedva čeka nešto da izdam, tako da sigurno ću pripremati nešto novo, pa sad kada će biti, to se ne zna, jer zavisi od kompozitora, od dobrih pesama. I naravno isto posao, kako bi rekao Ekrem, nažalost kuća posao, ali nađe se vremena i za odmor, kao što sam već rekla. Miki Milane, baš mi ne daš mira, ma nije moje srce od papira, pa da ti ga dam kao vizit kartu, ne veram si opadaš u startu. U današnje vreme ne treba ništa drugo želeti osim zdravlja, što nam je to najveće bogatstvo, jer kad njega imamo, imamo sve. A šta bih drugo poželela svim gledaocima širom sveta? Svu sreću, ljubav, zdravlje i veselje u srećnoj novoj 2024. godini želi vam vaša Vera Matović. Pozdrav za sve gledaoce DMSA televizije, moje ime je Ksander. Želim vam sve najlepše u novoj godini, budite srećni, zadovoljni i zdravi. Naravno veseli, slušajte samo dobru muziku. Živeli! Svim gledaocima DM Sata želim srećne novogodišnje božićne praznike, da ste živi, zdravi i srećni i puni ljubavi. Ljubi vas Aleksandra Tadić-Cipka. I bilo je to sve za današnje izdanje emisije Estradne vesti. A vi nas pratite i sutra i uživajte u praznicima.